pozdrav ljudi, evo nas ponovno s tem gimnaziju i danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Znači, kad sam ja stvarao ovaj svijet, uključio sam bonus kopček, nadam se da vam neće smetati, samo one neke osnovne stvari, malo riba i to ovdje su prasići, sad ćemo da ih koknemo. Inače, na novom snapshotu sam, znači, igrat ćemo tako na snapshotima, dok ne izađe puna verzija za uređaj. Dok ne izađe puna verzija ovog 1.11 manjka. Samo skid ispred. Dobro, znači ubit ćemo malo prasića. I ovo će biti neki novi serijal, znači nije modova, nije modirano preživljavanje, nego obično ovako u fullu. Znači, varanje sam isključio. Ne moram joj pokazati, ajde. Znači, nemam dozvolu. Zašto ga uporno krećem ku, jer mislim da ću da zamenim. Znači, ono će biti novi serijal na kanalu. I nadam se da će vam sviđati. Znači, imamo 1.11. Nije 1.11, nego snapshot. Ovo možete se reći da je 1.11. Mi se ovaj kupio PvP, ali nema vajte. Sad ćemo iskopamo ovo drvo i idemo da srećemo neku pećinu da iskopamo, pošto je prvom čim se stvorite, ja obično, kad sam igra preživljavanje, ja odmah odem u rudnik. I dok se tamo ne stekujem, ja ne izlazim. Bukvalno, ja sam jednom bio do dijamanta, čak sam i dijamanti iskupao, pa sam se vratio. Ja tako radim, ako vam se tako sviđi mi mi predložite kako da radim, možda ne, možda u stvari ne radim pravilno. Ovdje ćemo sad samo da kamen, mi iskopamo kamen za bolje stvari. Da, danas je 9 sati, neću potpuno 9 i nije opet for sa šumućeno file jer ne imam fiske. Da, inače imamo i ovu drugu ruku. Bang! Što je zekstra. Ne, mislim, baš je zanimljivo. Da, druga ruka. To što baš će puno da nam posluši. Ali samo da je isti PvP. Ja vam daje bi bila najbolja versija. Ne, nećemo moći da pravimo. Pravit ćemo lepo sekiru i pikiks. Ako znate neku pucačku igricu, mislim da ima pucanja, da je free to play na Steamu, znači kažite mi je paladin si mi se nešto zezno, ne znam šta mu bi i ne mogu ga igrati. Nešto Steam launcher. Pa ako vi znate, možete li da mi pošaljete u komentare da napišete koju igricu, pa ako mi se sviđi da snimim. Što da ne? Evo sad tu maramo ovdje, tražit ću malo neku rupu. Evo što ću ne trebati. Evo ćemo sve, ovo što ću ne trebati. Evo su snaj. Idemo po njima, malo, pošto je ovo 1.11, malo se nisu dobro učkali džankovi, ubit ćemo ga da je. Evo, 4 vune, tamo je za krevet, 1 vuna viška, i dodate su i lame. What? Tako je krevet, dobro. Uglavnom, fo, šta bi? Čak smo vidjeli jednog skeletana. Da, kako je bilo zbaka. Ima je ovdje još jedan bak. Super, ovo je rupa. I igram na normalno. Vidite, normalno, zađe na normalno. Tako da ovo. Mislim, ja neki sad Minecrafter, preživljavar. Preživljator.
Pa ako se preskupio, da bok. Tukaj treba. Svima. Jeste li neka malo pečina, mađe će mi pa pomogati. To me ništa ne pati. Možda u drugoj epizodi nađemo mjesto za kuću. Pošto sad ne vidim nijedno mjesto za kuću. Pošto je sve radno. Sve to je obično, ali nema puno resursa. Možda nađemo neki vilić. To bi bilo ekstra. Ali vidjet ćemo. Možda ga nađemo u nekim tamo epizodama. I tako evo kopimo ugalj, usađujemo se svi, čak se ja dosađam kad kopimo ugalj, ajde i to neki dijamanta, ovako dijamanta. Tako uvijek. Pa šta je? Las. Evo sirovi las. Uzeti njegove kostke. Ima kostke preko koje šta. Ma ja sam genij. Ja sam genij. Sam genij. Jel sam ovdje skopan. Samo treba duplo više. Za pećnicu i za... I za ono božemo da stavimo ovako više. Da, stavimo bre hrana se peče. Šta blokiram? Pošto sam bre usto i ne znam i o čemu da pričam. Aj vi... I vi ćete tu. Pošto nećete pišati te. Da pišete te, ne sad bi ja rado pričao. Sve o svemu. Bukvalno. Makar što bila i neka grupa tema, samo je postavljena. Mislim, ali neki put je onako, šta imaš u nas? Mislim, ne to. Postavljate neke normalne teme. Gdje sam se u kući? Na tu, u kući sam se kad tam, tam slušao. Prasići. A ovo ide u nazad. Ovdje ovako. Jest. Samo zamislite sad da je došao prasa na gore. Skačemo ovdje. Samo da stavimo nam se hrana peče. Ušta ti budiš? Budim se ja. Ništa. Sada vam prema pećnike da istečemo hrano i moći ćemo da idemo do ovog vodnika. Evo, čekamo. Idite. Samo se ovdje. Izvijete što sam vremen. Što sam prehlađen, zapušen je nos, pa sad došla je Marica. Ne moram više ništa mi priča. Evo napravili smo krevet. Evo, super hrana. Znači, moramo da štedimo hranu. Tako nađemo eran. Znači, čekaj da korte, koji su korte. Slikamo korte. A imamo i deo vlastan. Ali sigurno, ako idemo ovdje će da završimo tamo negdje treće. Ako klokjera i... I te imamo čine. Sad ćemo ovdje stavimo se peče. I... Možda stvar samo naći. To je dobra stvar što se badam. Ne mora ovdje da piše, nego piše nam ovdje iznad hangar para i cijel bar. Valjno se tamo. Ne. Ne, nisam ja tako. I ja mislim da će ovo pre da bude smješno nego zanimljivo, pošto ja možda, tek što sam dobio majke, što sam preživljavao, posle toga sam samo igrao na serverima, sa drugarima, na Minecraftu sam igrao, pošto tad bio aktuelno, sad baš i nije. Sad više, pojedinu s aktuelno, pošto sam rekao da ne mogu da ga igram. Aj da, i da ne zahtjeva ta igrica puno. Mislim, mogu i cijel godin instalirati, ali... Puno će da traje, vidim. I ako... E, ako može da budem cijel prozor, može da bude cijel. Pošto u kantazom nisam da pošedam ovako buu.
sliku i da budem super. Pa ovo nije noć, ovo nije noć. Ljudi, da li ovo nije noć? Ovo je pre noć. Hajde prespuni. Dobro, neće spavaš. Idi u lato se kupaš. Kupamo se pred spavanje. Kupali smo se. Produvo na setar. I ne može da spavaš. Stani u speći, se obrašno. Evo pa to. Dobro, nije bitno. Sad je ovaj noć, ja se smačem. Super, evo sad spavamo. Postavali smo, jeee, ustali smo. Jo, kako me tera da je ovdje poskočio. Znači, svaka epizoda će da traje po 20 minuta. Ili možda manje, ono, da moram da žurim. Ne mogu više da ga čekam. Imam dovoljno hrane. Ako ne, ajde. Prekrstite se. Jes, pogodio sam rupu. Ma bravo, bravo, Stefan, bravo. Stani, ovo treba u drugu ruku. Ne može u drugu ruku. Blokovi treba u drugu ruku. Evo ga naš prvi. Iron. Ovo mogu dobro nekako. Sad ćemo ovo blokovi, da stavimo to u drugu ruku, da možemo ubrzo što postavljamo. Nice. A sad koliko imamo ovdje, nije bitno, ali mi ćemo da ostavljamo. Otvorim to trne zdravo. Ovdje ćemo da upremo malo torčeva. Da će bude u ovom trećem slotu. Kako me? Kako sam se prepao? Evo ga. Dobre. Čive, skjeli. Čive. Možda je žibra kako me plaši. Zašto? Zašto Minecrafte? Zašto? Zašto mi tako baguješ? Zašto? Ju, to! Evo ga navira vin! Hajde mi tamo šuškao. Nema, jedna. Pih, pih. Redstone. Eto, vidite, znači već smo našli redstone. Ne, ne. Postavi, postavi. Idemo do irona. Ono je našto bilo zapakovalo. Pošto je snapshot. Šta je da očekujemo od njega? Dobro, možemo. Znači je ovu sad 5 forama. To sam... Pa naučio sam u Skyvas. Eno ga i gold. Gold! Ja obožavam gold. Kako je ovo spomenuće. Evo, idem s njegovati ovo. I obavezno... Zaboravio sam, i obavezno posjetite itswoolf.tv, znači... Da, i obavezno posjetite itswoolf.tv, znači to je moj brat Vukašin, link kanala ostaće u deskripciji. Dobro, bre, evo sam je puška za njegov premium, znači on imao premium pa mu je ovaj noć izeznao. Snimam bre, šta vam je? O, bre, pričaju meni po meni pa nešto. Ali čekamo, 3 irona da možemo ispečemo. Da iskopamo gold, otvrćemo malo glavu, pa se ovdje. Ne skomatramo. Ali, ajde, ovako se pričaju. Zagorimo čez vodu. Evo, ovdje gore novi. Evo, tu imamo čak i obsidija. Znači, kako nas je krenulo ovaj epizod? I sve će to biti u 60 FPS. 60. Jo, sad je krenuo. Sad je kompjuter krenuo se zagreo. Zagreo. Aj, krenuo. Ok. Kako smo slećene? Napadujemo s mobom. Jesu.
50. To možemo se čak ovo potaknu sam da se malo da jedemo. Ne znam zašto je ovako zapakovan sve. Mislim, nije fora. Ovako ćemo da smenimo, ovo ćemo ima tu. Ne, sorry, bacit ću. Da, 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 ne. Hajde, idemo. Dobro, gdje je gold, koji se znamo. Čemo morati ovako da kopamo. Mislim, možda mi prvi da kopamo, moramo pametno. Evo, pogodi ovako. Jesi, bre, šta tu si? Da i ovo... Da si vi ovo... Da si vi vi vi... Ali je teško, bre, to... Beži brzo. Izmah, što se... To vidimo, ovo... E, moramo ovo baš ne rastiti. Učekam da iskopimo fire. Gdje sam se prepao? Što steđe pa sam ga čuo? Ovako ćemo. Čekaj, samo da iskopim, pošto se ja plašim ovih mobova. I dalje. Ma, nije bitno što ja igram. Koliko je će sjetiti na njega, nego se plašimo po toči. Samo da ne ovdje, ako umorem, vjerovatno neću još da smijem, jer ću da se izvariram. A koliko bre ovdje ima golda? Ja ću bre budem pun golda, neko laje. Da, inače ovo sad... Drugom rukom je, znači, super. Znači, bolje, stvar nisam vidio. Sve ovo su jednako. Eko, pokupili smo ovo, što nam je? Nije nešto puno, a nije ni malo. Mislim, za početak je super. Na početku ne bi trebalo da imamo, ni bolje, sad ćemo da putimo. Mislim, šali se, ne trebalo uvodan. Moći ćemo da napravimo kjeću. U tom slučaju ako padnemo u lavu. Jo, pa onaj del mi smo strašili. Jaaa. Ako brzo ide. Evo ja sad krivim, ja sad upravo krivim glavu da vidim tamo. Tako to je što, ali nije bitno. Ajde. Još malo. Samo da ne dođe zombi. Znači, ovako ćemo da otvarimo, lijepo. Evo, da zatvarimo. Da ne bi mogao da nas ili skeleton ili zombi. To mi je redstone. Mislim da sam promašio ovaj skok. Rano sam neko peće. Odo se ovoj epizodi je duži pošto je prva. Uvijedio. Možda neće. Tako sad ćemo da krenem gore. Pošto šta više je tražimo. Nemo ništa. Kupili smo to što imamo. Ipak je bio veliki rani. Dovim što sam ubaka. Evo, to će biti zadnje minute ove epizode. Samo kad uzmem gore da staćemo. Ipak... Staćemo. Ja sam očekio nešto, barem malo više resursa. Ali...
ja sam rekao ne za donate. I to se zavisi ako se za donate. A ovo baš mi nije bila neka mačka. Mi bila neka opeća. Čujem zombija. Čujem sam. Sada zavit ćemo lepo ovako. Što čujem, lepo zombija. I vama nije sve jedno kad čujete zombija. A i drugo kad igrate s drugarima. Morate se praviti važno. Se ne plašite. To je ravno sam ja. Mislite me vati skeleton. Ano ga skeleton! Niste ga videli. Brzo ruku, brzo ruku! Stavi torč! Kopaj. Stavi lapič, ne zapali. Jao, pa mogu mi ne znam, ne mogu da skeleton. Možda sad se opišćem da se zapali. Može sprečiti nego lečiti. Pa tako. Evo, 21 minuta. Evo još jedan. Najdje. Znači, ovo će biti prvi epizod, znači kopanje, spremanje, iste stvari. Ako vam se, ako vi ne molite, ako bi samo ovako premotite video. No, gledajte što vam se sviđa, neću ja da vas teram da gledate nešto što vam se ne sviđa na primjer na ovom kanalu. Neću da vas teram da, na primjer, gledate što znam, da gledajte kako Strike 1.6, kako vi volite Minecraft, vi volite Minecraft, da vas ja teram da gledajte Minecraft, da vi volite Plus 1.6. Mislim, to nije povrti. Dakle, ljudi gledaju ono što oni žele na vašem kanalu. I taj naj. Kako je po Iron Man. No, maško ne. I još jedan slav. Sad imamo i haha. Koliko imamo? 30 dana. Bravo tebi. Neće ga kupiti na ovaj. Ajmo pisac. Koliko smo vremeni tu da ga platiš. Aj, ovo je zemlje. Samo da mi gledam neku malu platformicu. Da postavim krevet. Da sam tamo. I da stavim. Kako ovo ekstra izgleda u dvije ruke. I dobro, to je bilo to za ovaj epizod. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!